I zato je velika razlika između dva čovjeka. Između čovjeka koji živi da bi jeo i čovjeka koji jede da bi živio. Prvi je sebi uzeo hranu i piće i prohtjeve za cilj, a drugi je uzeo za što? Posredstvo. Velika razlika. Nikad se ne mogu znači oni porediti. Nije ni završio ručak, već konta planira šta će biti za večer. Ti kada si sit, kada je čovjek sit, uopće ne može razmišljati o hrani. Te neko upitaš, pa sad sam jeo živio, ne pitaj me sad o hrani, sad mi sam donesi bokal vode pored mene i to je to. Kad ogledim, pričat ćemo o hrani. Ne, nije znači ni završio, tako ujutro nije, samo se hurio, ujutro datulu, samo završio pop, i šta ćemo večeras iftariti. Iftara, počeš dočekati iftara živio.